noževe. Ne mogu to da uradim šapama. Onda su mi potrebne ljudske ruke. Navlačim rukavice. To je to. Što? Kako to? Otkud psu Barniju ljudske ruke? Svašta? To je tajna. Uzimam noževe i sitno seckam meso. Odlično mi ide. Gotovo, moje mleveno meso je spremno. Sklanjam kost. U stvari nju mogu pojesti. Ukusno. Oho, Barney, bolje da staneš, inače će ti sline upasti u meso, fuj. Quentin, hoćeš? Mogu da podelim? Ne treba mi, moj burger će biti ukusniji. Dakle, koristit ću krofnu, preseći ću je na pola, unutra sipati šlag, bombone, opet šlag i onda oreo kolači. Zatim opet dodajem šlag, gumeni crvi i pokrivam drugom polovinom krofne. Gotovo. A ostali šlag mogu sam da pojedem. Šlag, hoću ja. Quentin, podeli. Daj mi šlag. Nemoj biti cicija. Ali to je moj šlag, Barney. Dobro, samo ne laj. Dok ne polaješ, ništa nećeš dobiti. Obožavam šlag. Eto, sve sam pojela. Sa mnom je sve u redu. Još malo ću da odspavam. Ups, Quentin, žao mi je. Dakle, ja sam već ispržio pljeskavicu za burger. Bacit ću ih u vis. A u međuvremenu ću sastaviti burger. Biće ogroman. Lepinja u obliku kosti. Zatim salata, paradajz i sir. To je baš lepo. A sad mi trebaju sosevi. Dodat ću što više. Odlično. I stigao sam baš na vreme. Moje pljeskavice već sleću. Cool. Pokrivam sve lepinjom. I to je to. Šta se dešava kod bake? Moram da ispržim pljeskavicu. Bit će dimljena. Barney, šta je sa tobom? Ma daj, ništa se ni desilo. Pa da, malo ti umazana uniforma. Ali ne brini, sad ću da je zamenim novom. Daj mi par minuta i splešću ti novu kuvarsku kapu. Eto, gotovo. Probaj. Dobro ti stoji. Gde sam stala? Tačno, kupus. Kako je sočan. Preseći ću ga na pola. To ću koristiti umjesto lepinje. A sada sastavljam burger. Šargarepa, luk, paradajz. A sada stavljam mirisnu pljeskavicu. I pokrivam sve kupusnom lepinjom. Liv, sve je gotovo. Probaj dok je još toplo. Wow, napravili ste super burgere. Ovo izgleda baš zanimljivo. Šta je ovo? Kupus? Ne, ovo neću ni da probam. Ovo izgleda bolje. Veliki burger u obliku kosti. Kakav je ukus? Znate? Ni loše. Da, može da prođe. A šta je ovo? Wow! Jel je to sladak burger? Neverovatno. Sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. Ova ideja je sjajna. Quentin, ti si pobedio? Da, prva pobeda je odmah moja. Ja sam najbolji, a Barney je izgubio. Znam. Sada želim palačinke. Super ideja. A već znam šta mi treba. Činija. Barney, ja sam prvo uzela činiju. Daj mi je. Baku, bolje uzmi novu mekanu pređu i igle za pletenje. A meni dajte činiju. Dakle, u činiju sipam brašno, razbijam 2 jajeta i dodajem malo mleka. A sada mešam sve mutilicom. Probat ću. Ukusno. Ovo mi više ne treba. Kakva lepa pređa. Šta je ovo? Barney, mogao si da me pogodiš? Šta je to? Flaša mleka? Treba će mi. Skinut ću etiketu.
a unutra ću sipati brašno. Sada zatvaram i mućkam. A bacit ću i moje leđa. Barney, kočila su mi se leđa. Uf, Boko! Jadna! Sad ću vam pomoći! Sve super. Hvala, Barney. Gde mi je mleko? Eto ga. Probušit ću flašu iglom za pletenje. Napravit ću nekoliko rupa, a kroz njih ću sipati testo na tiganj. Ja sam već napravio prvu palačinku. Napravio sam je sa ušima. Sad ću je ukrasiti glazurom. Da, hoću da palačinka izgleda kao pas. Sjajna ideja, zar ne? Što radi Quentin? Uključujem mikser. Ne, kakav užas. Ne mogu da zaustavim ovaj mikser. Ajoj. Potpuno sam umazan testom. Sve je prljavo oko mene. Barney, stani. Golicaš me. Dosta. Dobro. Znao sam da testo nije za mene. Bolje da uzmem gomilu različitih žvaka huba-buba. Da. A sad mi treba sva moja snaga. Lupam. Uspelo je. Napravio sam palačinke od žvaka. Preliću sve sirupima i gotovo. Svaka mi čast. A meni ostalo samo da ukrasim sve jagodama. Eto, gotovo. Prijatno, draga. Napravili ste sve ove palačinke za mene? Sjajno. Probat ću prvo ove šarene palačinke. Kako su čudne. Pa to je žvaka. Cool. Idemo dalje. Šta je ovdje? Palačinke u obliku kuca. Preslatko. Da, i ukus je dobar. Opa. A to su mini palačinke sa jagodama i šlagom. Prelepo. A bako, ti si 100% pobedila. Čestitam. Da, znala sam da sam najbolja u pravljenju palačinjaka. Šta mi se sada jede? Našla sam. Hoću kokice. To je lako. Dakle, trebaju mi kokice. Sve lako, imam ih. Sada vodim mikrotalasnu. Stavljam kesicu unutra. Uključujem i čekam par minuta. A dok čekam, mogu da igram igrice. Super. A ja sam uzela svež kukuruz. A miris je prelep. Dakle, nabošću ga na ražnjić. A zatim ću uzeti vrelu peglu. Sada zagrevam kukuruz dok ne počne da puca. Da, uspela sam. Savršeno. A sad ću da umočim kokice u džem od jagoda. Wow, kako primamljivo. A sigurna sam da će mala biti oduševljena. Barney, pogledaj. Jel ti se sviđa? Hej, ne. Nemoj da ližeš. Loš dečko. To sam pravila za Liv. Kakve kokice da napravim ja? Moram da razmislim. Imam ideju. Uzet ću foliju, a na nju ću sipati kukuruzna zrna. Ali to još nije sve. Dodat ću maltizer s bombone. Tako je. Uvijam foliju. I sada treba samo da ukrijem to. Zato ću koristiti dinamit. Sad se sklonite, biće eksplozija. Sve kokice su se razletele po kuhinji. Ali to izgleda baš moćno. Barney, svi su šokirani. Zaboravio sam na svoje kokice. Šta im je? Ne, pregrejao sam ih. A nemam više vremena. Dobro, probaj, Liv. Šta ovo? Šta? Miriše na paljevinu?
crne kokice. Potpuno su izgorele. Neću da jedem to. A ovo su savršene čokoladne kokice. Baš ukusno. Jako mi se sviđa. Idemo dalje. Šta je ovo? Zanimljivo. Kakav je ukus? Pa, kokice i bakin džem? To je čudna kombinacija. Odlučila sam. Barney je pobedio. Čestitam. Moja prva pobjeda! Tako sam srećan! Dokle sipaću brašno, a zatim razbiti 2 jajeta. I dodati malo mleka. A sad mi treba mikser. Umutit ću sve to. Gotovo! Mogu da probam. Ukusno. Dakle, testo je spremno, a sad mi treba paradajz pasta. Da, tako je. Zatim kobasica, što više. Skoro sam završila. Mogu probati malo kobasice. I stavljam picu da se peče. Možeš li da paziš malo? Za malo me nisi pogodio. Kako lepo. Šta si rekao? Mislim da sam shvatila. Misliš da je to koščica? Onda hvataj. Ojoj, ne! Mamice, šta je to bilo? Ne, samo ne to. Moj sandvič. Uništen je. Imam ideju. Da, to je moj ranac. Hajde da vidimo šta je unutra. Ne, to mi ne treba. Ovo mi može zatrebati. Otvaram. Ne, ljuti začini nam neće trebati. Sipaću vodu. Zatim stavljam to sve u tiganj. Tako je. Dodat ću malo sira i promešati sve. Tako je. Cool. Sir se otopio. To sam i htjela. Ispalo ekstra. Sada stavljam sve na tanjir i dodajem malo kečapa. Mislim da je tog dovoljno. Ostalo je staviti viršle i to je to. Već zamišljam kako ću pobediti. To zaista nije loše. Ne smem mu dozvoliti da pobedi. Dodat ću malo ljutog sosa. Tako je. Sada sigurno neće pobediti. Ja sam genijalan. Što? Jo, kako teško. Odlično. Sipam Nutellu na moje testo. Što više, bit će bolje. A sada treba to sve razmazati uz pomoć kašike. A preko ću staviti marshmallow. Ali to nije sve. Ostavila sam mesto u sredini za moje omiljene bombone Maltesers. Baš su ukusne. Da. To još moju hranu niste probali. Ideja. Dodat ću kod njene pice malo pseće hrane. Tako će biti još ukusnije. Gotovo. A da, završili smo. Prijetno. Wow! Koliko ukusne hrane. Jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovo jelo. Wow, izgleda privlačno. I ukus je super. U stvari, čekajte. Šta je to? Gorim! Jako ljuto! Moram hitno pojesti nešto slatko. Uzet ću ovu picu. Da, odlično. Čekajte, šta je to? Je li to pseća hrana? Ozbiljno? Pa vi niste normalni? Neka, hvala, to neću jesti. A ova pizza izgleda jako lepo. Sigurna sam da me neće razočarati. Sad ću je probati. Da, prelepo. Čestitam, to je pobjeda. Znao sam. Sad mi se jede sočna piletina. Jel može? Hajde, čekam vaša jela. Nema problema. Prvo treba iseći meso na komade. Tako je. Šta se dešava? Je li to zemljotres? Moj telefon! I skoro sam završio. Čekajte, šta je to? Telefon? Da, to je moj telefon. Ne, ti si ga razbio. Užas. Gdje je moj čips? Moram da se smirim. Čekajte.
Došla mi je ideja. Mogu staviti čips na svoju piletinu. U stvari, čekajte. Bolje da stavim piletinu u pakovanje i da promešam sve to. Tako je, tresem. Dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, savršeno paniranje. Ostalo je sve to ispržiti u fritezi. Mogu zamisliti koliko će to biti ukusno. O ne, ulje prska, pomoć! Moram da bežim. Quentine, skloni se odavde. Moram da kuvam. Dakle, uzet ću meso i dodati malo vatre. Dakle, napravio sam komade u obliku koščica. Miris je super, probat ću. Super! A ja ću napraviti burgeri. Prvo ide lepinja, a zatim salata. Posle paradajz, kečap i sen. O, da, to će biti jako ukusno. Na redu je piletina, a već sam je ispržila. Pokrivam sve lepinjicama i pravim slatke face odazgo. O, da, to je divno. A završila sam. Da, prijatno. Koliko hrane! A šta prvo da probam? Probat ću prvo ovaj burger. Baš me zanima kakav je ukus. Baš sočno, sviđa mi se. Na redu je ova koščica od piletine. Umočit ću je u sos i probati. Nije loše. A sad je na redu ova panirana piletina. Pileći batak. Wow! Preukusno! To je baš ono što sam htjela. Čestitam! To je pobednik! Zadovoljna sam! To, konačno! Ja sam najbolji! A sad mi se pije koktel? Jel može? Hajde, čekam vaše piće. Da, naravno, nema problema. Treba mi blender. Unutra ću staviti par čokoladica Kit Kat. Zatim Maltesers. I dodajem sveže mlijeko. Ostalo je to sve umutiti. A dok se koktel muti, ja ću igrati igrice. Quentine, bolje se ne ometaj. Sad ću pritisnuti tu i ovdje. Šta se dešava? Ko je to uradio? Kako da zaustavim to? O ne, sve se prosulo. Uspeo sam. Dakle, na mene red da pravim koktel. Prvo treba iseći pomoranđu, zatim limetu i posle limun. Sada to sve stavljam u posudu, ali to još nije sve. Treba iscediti malo limunovog soka. Sprite. Hoću da ga popijem. Moje oči! Tako ti treba. To je moj Sprite. Usput vreme da ga sipam. Eto. Moja prelepa limunada je spremna. Još samo da je promešam i ukrasim mentom i ananasom. Gotovo. Odakle da počnem? Uzet ću ovo. A zatim dodati malo zlata. Kiseli gel također mi treba. Da, odlično mi ide. Samo pogledajte kako zanimljiva reakcija. Divno. I boja je ispala prelepa. Sipat ću to sve u čašu. I ukrasiti kišobranom i slamkom. Moj koktel je spreman. Ja ništa nisam napravio. Izgubit ću. Planirao sam da napravim čokoladni koktel, ali blender me izneverio. Čekajte. Izgleda da sad i ja imam koktel. Prijatno. Wow! Čekajte, šta je to? Voda? O ne! Slana voda, fuj! Odvratno! Ovaj koktel ću rado popiti. Treba mi slamčica. Kako osvežava, sviđa mi se. Šta je to? Kako zanimljiv koktel. Kao da je čarobni. Sad ću ga probati. Neverovatno!